Bogdan i Helena. I danas radimo pronađi svoj outfit 6 deo i danas je tema su hobi, dakle ja se bavim sportom. Tretana zrahrana. Ja sam ribolovac. A ja sam kuvarica. Ja sam inače ovako kuvarica, već ja postavim kuvarica da kuvam svakog dana kolače, neke djela. Dok je ova Andrana Sanja, ona će bude odlična baka. Baba Helena. Svi ste se zbunili kad je video izašao u četvrtak, ali od sada, četvrtkom i subotom u 10 izlazi novi video na mom kanalu, tako da se subscribe-ajte i zapratite nas na Instagramu, jer ću tu ja da pišem na mom Instagramu kad izađe video, da swipe-upujete i samo da pogledate video. Moje video u nedelju i očekujte ga isto u toku nedelja, stano. Misteriozno. A moj im svaki subot u 10 sati. I sada idemo na video da pronađemo svoj outfit. I moj hobi je sport i da bih ja pobedila, moram da imam traku, teg, rukavice, helanke i majicu. Tako da nadam se da ću pobediti i idemo. Moj hobi je pecenje, imam ovu čuvarku, ovaj šešir, ovu jaknu, nije jakna, ali jaknu uglavnom, ove pantalone i štap za pecenje. Nadam se da ću pobediti. I da bih ja pobedila treba mi ova oklagija, ovaj kuvar, kecelja, ova majica i ove trenerke. Tako da ja se nadam da ću da pobedim jer stvarno bih to htjela jer bi bila... Čekajte. Bila bi možda neka pobjeda za redom, ne sjećam se tačno, ali uglavnom bilo bi možda na kraju saberemo sve naše pobjede pa da zaključimo prvog pobednika. I evo imam ovaj poz, imam ovu rukavicu za kuvanje, ali to nije moj rekvizit trenutno, nego uzimam sve stvari odavde, to su bilo kakve stvari. Stavim ovdje pored. Da, šta bude? Bude. Ja sad sam uzela I ljudi, ja pasnja uzimam šta mi je ostalo, dakle, ovo, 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 i ovo. Idem sada da se prisvučam. Ljudi, pogledajte šta imam, imam ovo, imam ovo, to je moje, imam i ovo što je moje. Čim sam ovoliko stvari su moje, imam ovo i ovo, nekako sam ovo obukla, ja ne znam kako ću ja da prođem. Izgleda da neću imati toliko sreće, ali skoro sve stvari su Bogdanove. Ali okej. Da, pokažem šta sam jedna, imam ovo, ovo. Ovo, i ovo, i ovo. Ovo ću ovo ne znam, zato što je baš tesno. I ja imam samo ovoliko stvari, a fali mi još ovoliko stvari, tako da nadam se što vidim. I evo šta sam da sad dobila, ovako izgleda, imam ovoliko svoje stvari i fali mi još ovoliko. Tako da nadam se da ću pogoditi gdje je šta i idemo. Znači, treba da skupimo svoj outfit i ko će prvi da bira? Ja. Ajde ti. Mislim da su moje trenerke kod Helene 3-4 sata.
meni fali ovoliko stvari, a imam ovoliko stvari. Ja imam ovoliko, fali mi ovoliko. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sad sam ja na redu? Da. Okej. Okay. Ja mislim da je moj kuvar kod bok. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ne, čekaj, paprička greška. Imam ovoliko, da, ovoliko stvari, fali mi ovoliko stvari. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada je red na mene. Idemo, mislim da je moj tek kod Helene. 3, 4, sad. Koliko imate stvari, koliko mi fali stvari? Ja imam ovoliko stvari, fali mi ovoliko stvari. Meni fali ovoliko stvari, a imam ovoliko stvari. Ali mogu da fali. Sada je red na mene. Mislim da je moj štab za pecanje kod Milice. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Okej. Sad je Bog na redu. Ne, pa ja sam birao sad. Sad ti biraš. Sad ja? Da. Ja sam mislila da sam Milica. Okej, ja mislim da je moja oklatija kod Milice. 3, 4, sad. Imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Meni fali ovoliko stvari. Sada je red na mene. Mislim da je moja pijača kod Helene. 3, 4, sad. I kakva situacija? Ja imam ovoliko stvari i fali mi još ovoliko. Ja imam... meni, znaš ti samo koliko mi fali? To je, pokazat ću vam. Ovoliko stvari. And my turn. Ja mislim da je moj štab za pecanje kod Helene. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, fali mi ovoliko stvari. Meni fali ovoliko stvari. Sad je red na tebi, Helena. E sad, ja mislim da je moja majica kod Bogdana. 3, 4, sad. Ja imam... Koliko? Ovoliko stvari. A fali mi ovoliko stvari. Milica, koliko ti imaš stvari? Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja mislim da je moj tek kod... Ne, čekaj. Mislim, ja rekao koliko imam stvari. Da, reci. Ovako, ako se pitate koliko je sati, vreme je za pobedu! Wow! Zamislih je, Milic i ja da pobedimo. Gledaj, ako se zatvrmo. To je to. Idem ja na pecanje, čao. Jo, policijski čas, moram da se krijem. Jedem da kuvam mafine sa bananom na kojem možete naći na Kuba juživo. Tako da, hvala što ste gledali ovaj video, se nam da vas zapravo, ako jeste, lajkujte ga i subscribeujte se na moj Helenin Milčikan. I vidimo se sljedeći puta, čao! Oj!